15 dana. Naizgled obična Karpatsko-Balkanska planina. Sveta planina. Ja je ne zovem starica, nego je zovem carica. Nalazi se na potezu drevnih rudnika od Vajkada. A inače rudnik je radio u vreme, kao da kažemo, Rimljana i pre-Rimljana. Tako da čega ima i šta ima, to nije neka tajna. Želimo i tražimo odgovor. Šta je budućnost ovog grada? Jer nas selite. Gospodin se nasmejao na to. Jer bušite staricu, pravite tunel. On se smeje. Ja pitam šta je smešno? Odgovorite nam. I sada postavljam ta pitanja. Trudimo se da budemo nenasilni i tvrdimo da ovo gde mi sedimo i ova bušilica da je, ne samo mi, gomila advokata tvrdi to. U sudskom smo sporu, znači, da. Pravni, ja nisam pravnik, neću pričam o tim stvarima. Ja sam samo neko ko je rođen u ovom gradu, koji je na ovom ovde mestu odrasto. Ovo je rat. Ja sam bio u ratu, pa znam na one, ljudi nisu bili, pa ne znaju. Dok su me ovi drugi okružili i spremni su bili da me napadnu isto, da nastave. Znači, sa napadima i ovo. I kako su i uradili. Tog momenta opet kada mi je prišao i kada mi sune u lice, drao mi se, ja sam ga opet odgurno od sebe i tog momenta su krenule da sevaju pesnice, ali mnogo ozbiljnije i žešće u odnosu na prvi put. Na onaj kraći, znači sukob. Reci mi, jesu to bili radnici, naši ili Kinezi? Kinezi, bili su kineski radnici i delovali su mi spremno. Čuo sam od nekog da su to vojnici, eto, iz neke... A kako je tebi delovalo? Pa, delovalo mi je da su to uvežbani ljudi koji su baš došli s namerom da se potuku, da za takve situacije. Na prostorima zemlje stare, rudnici i teritorija dobili su nove gospodare. To su ljudi koji su došli zaista da eksploatišu ovu našu državu, našu vlast, zauzeli, uzurpirali. Imam osjećaj da ne smeju od ništa da preduzmu zbog Kineza. Po bregovima oko starog Eldorada, gradova bakra i zlata i ko zna čega sve još, krenulo se kao u starim western filmovima kad bi neko pronašao bogatstvo. Znači, bakar, zlato, srebro, još šta ima. Znate, mi smo ranije slušali mnogo priča ovdašnjih inženjera, sada već i pokojnih, nebitno. Tvrdili su da na ovom prostoru, ceo taj površinski, zato se zove površinski kop, pored rude bakra, pored zlata, postoje mnogo drugih plemenitih metala o kojima niko nikada nije govorio. Ni to, dok je bilo to državno vlasništvo, niti sada, kada je već prešlo u privatno.
Ka Starici su krenule mašine, kamioni, čuda. Miniranja su za razliku od vremena dok je rudnik bio potpuno u državnom vlasništvu postala učestalija. Da. Pa, s obzirom da su pre jednom dnevno minirani, a sada 3-4 puta u toku dana, pa sad vi vidite koliko je to i proizvodnja i sve to. Osmi greben oko planine Starice je načet, kao i drevni štit od vetrova raznih. Kad Starica sevne i zamodri se, eto kiše na Majdanpeku. Znači ona nam je bila i neki čuvar, grlila je taj grad, da kažemo ovako, seljačko. Prašina je sa svih strana, i južni, i severni, i ne znam kako se zove gore ovo sa velikih livada, isto sa svih strana je prašina. Verujte, jedva čekamo da padne kiša, da se malo staloži ta prašina, da možemo eto i vešta iznesemo da se osuši, inače baš je velika prašina, stvarno. Dosta je ljudi obolelo, baš zahvaljujući tome. Znači, ekologija je na nuli ovde. Vas se plaše, pa vas pitam da li vama zaista toliko imponuje to da ljudi imaju strah od vas. Ja nemam, a ljudi se plaše. S obzirom da su krenuli radovi i ovaj, južni i severni i ovaj, gore sa velikih livada, znači da su sad je ceo grad uplašen. Gotovo svi odbornici opozicije, raznih stranaka i udruženja, kao i ekološki aktivisti, krenuli su u bitku za Staricu. Ove stvari koje su nas držale u životu, koje su nas ispunjavale, mi to nismo zaista shvatili da je to politika, ali smo došli pre ili kasnije da ipak jeste politika. I onda smo rekli, ok, ako se to sve zove politika, onda ćemo mi da se bavimo politikom. I tako sam ja postao... Odbornik. Političar. Ne. Da. Ako tako može da se kaže. Ako tako može da se kaže. Mada ja iskreno ne bi tako rekao. Kako bi ti rekao? Pa rekao bi da sam samo spreman da preduzmem, da sam spreman da donosim određene odluke u datim trenucima i da za to preuzmem odgovornost. Ja bi to tako rekao. Ovo je strašno. Niti možemo da dođemo na svoj posed. Svako može da radi šta hoće, osim nas. Đorđe, ti si odbornik. Čija je Starica? Da. Majdanpečka. Srpska. Ali vidim da neko drugi eksploatiše to i bez pitanja i širi se. I ne znam dokle će da se širi. Kraja, ali po svim parametrima i pokazateljima stručnim, jasno se vidi da prati projektna rešenja i da će ovo biti u skladu sa projektnim rešenjima. Iako još uvek nije. Tako da u okviru Starice i u okviru njene bezbednosti sigurno se radi maksimalno i biti u skladu sa ovim projektnim rešenjima i u skladu sa stabilnošću zaštite na radu i zaštite okoline. Strah je naravno zbog egzistencije i života, strah je upravo ono što njih i vezuje, plata u rudniku, radi mi tata, radi mi sin, radi mi brat. Onda se to odražava na njihovo ćutanje, a mi zbog tog ćutanja i stradamo. Sa tim ljudima nije preterano reći smelim i odlučnim. Proveli smo vreme kako bi ovekovečili dane na planinskoj tvrđavi. Stanemo ja i ti ovde na ovaj kamen.
i gledamo sve ovo. Šta ti to sve vidiš? Ja vidim svašta. Ja vidim daleko u prošlost. Vidim dede, babe moje. Vidim svoje detinjstvo. Vidim odrastanje, odlazak iz ovog kraja, povratak u ovaj kraj, decu moju. Vidim njih i vidim sad njihovu budućnost, da. E, zato što vidim njihovu budućnost, tu sam se malo uznemirio jer je vidim da im se ne piše dobro, a trebalo bi da im se baš i dobro i lepo ovde piše u budućnosti. I zato je, i to je jedan veliki razlog zašto sam ovde na ovom kamenu, tu jeste onom tamo. Da, onom tamo, da. I onda to što ljudi kažu, tako pročitaš bez zeze, na kraju krajeva ne treba ni obraćati pažnju, ali generalno kao, zašto je samo od njih par ili tako dalje? Pa sad, možda nekim ljudima treba vremena, pa se teško bude, teško izlaze iz svoje zone komfora, 21. vek je, naučeni smo na komfornizam, trošimo, ludilo, znaš, i onda treba vremena da se to sve shvati, ali evo, već počeli su me da pečem da se bude. Jednostavno ne znamo drugačije. Kako drugačije? Da sedimo dole i da snimamo kako ruše stanice. Što za sebe znači stanica? E, to je čudno pitanje. Ja bih morala nešto da kažem. U celoj ovoj grupi, ja sam jedina, u toj uskoj nekoj grupi, ja sam jedina koja nije Majdan Pečanka. Ja nemam ovde grobove svojih predaka, ja nemam ovde nekretnine. Moje i zavičaj je u Blacu, a opet ne mogu, zato što sam... Slaba mi je reč lokal patriota. Nekako volim, moram da sam tu i moram da se borim. Posle mnogih meseci, da kažemo, bitke za Staricu, stigla je i državna delegacija. Čoveka su na prinudnom godišnjem odmoru. Jel? Da, zato što niste dozvolite, zato što oni rade ovde. Dakle, ne rade, nemaju plaće. To je pod jedan. Ili 59, a 53 su čekali da budu zaposleni. Zato što onemogućavate radove. Okej, nećete dozvolite. Rudarske radove. A moraju da se završe. Čekajte, ljudi su dole. Pa mešate, babi, žar. Te pričate o rudarskim radovima, te pričate o... Dalje. Rekli ste, nemate dokumentaciju, mi vam kažemo imate na sajtu. Ne, zašto nam treba? Lokalna samoprava ništa ne ide, šta su oni? Lokalu, sad pa tu je direktor Ziđina. Za svaki odgovor koji sam vam dala, koji vam se ne dopada, vi ste krenuli na neku drugu priču. Znači, u redu, ili vam fali još nešto što od papira fali nemate? Fali mi da mi potvrde, hoćemo i mi nezavisnu komisiju, čak su oni doveli ljudi koji tvrde da se ne radi o sanaciji. Kad prođete u skupštini da dobijete nezavisnu. Ma ljudi sruši. Pa opet kažete, sprečavamo ih u proizvodnji. Onda se odlučite. Dole ljude, znači, napadate ljude, bre, svašta ste radili, ko napada ljude? Pa možda ne vi lično. Pa znači vi znate šta se dešava, vi ste javni tužilac. Gospođo, nas su tamo tukli. Privatno obezbeđenje. To ne znam. E pa vidite, vi pogledajte te stvari. Te eksploatacijono polje, kaži mi granice. Eksploatacijono polje je ceo grad, Majdan. Ceo prostor je eksploatacijono polje. Bravo! Tako je! Da pa radite ono, komercijalizaciju. Znate kada je donet eksploatacijono polje 95-a? Pa kažite nam onda šta će biti s narodom. Eksploatacijoni prostor. Znači je donet rješenjem iz 60-ih godina. Možete li da razumete ljude koji se minira iznad glava, kojima se kamenje obrušava ka gradu. Videli ste sigurno sve te snimke. Ministarka im dolazi posle nekoliko meseci. Je li moglo ovo ranije? I kada je reč o kineskoj kompaniji, ona i u Boru, i to vrlo dobro znam, pokazuje jednu apsolutnu zatvorenost prema lokalnoj sredini. Ona ne komunicira sa lokalnom sredinom. Ljudima ništa nije jasno šta to kineska kompanija radi i gde radi. Da li je ministarka trebala da dolazi u prethodno 3 meseca ovde? Ja mislim da može i ne mora. Postoje institucije, postoje inspekcije koje su sve vreme bile ovde. Razlog zašto sam ja ovde nije zato što određeni broj ljudi stoji gore na
starici, zbog čega inače ih pozivam da se sklone odatle, jer to nije bezbedno da budu tamo, nego zbog toga što se kroz javnost i kroz određene medije puštaju informacije, ali zaista je tako, puštaju informacije da će se, da se ruši starica, da će grad biti potpuno ugrožen kad se bude srušila starica, da ponavljam još jednom, neki strašni ljudi koji su ovde došli, a zovu se Kinezi, su tu došli da nam unište sve, a bez obzira na sve informacije, sva saopštenja i izjave i državnih sekretara i ljudi iz ministarstva koji sve vreme govore da to nije tačno, mi imamo jednu drugačiju sliku koja dolazi iz određenih medija i na kraju to je bio jedan od razloga zašto smo rekli hajde još jednom da dođemo na lice mesta, pa više ne znam da li to može da pomogne da se kaže ne ruši se ljudi starica. Šta radimo dalje? Ovde je dovedena struka koju smo postavili nekoliko pitanja. Osnovno pitanje za ljude iz Rudarskog geološkog instituta i profesora jeste da, da se narodu konačno kaže kako izgleda starica nakon što ju amputiraju i poslednji deo tela. Znači, u ovom priliku pozivam da nam se odmah kaže i da im pokaže kako će to izgledati starica kad uradite tu famoznu, kako se to zove, stabilizaciju terena, da bi mogla se nastavi eksploatacija terena. Da li će izgledati kao Jošanička reka koja više nema? Evo, ja pozivam sad ponovo gospođo Mihajlović da dođe u Jošanicu i da nam kaže gde su to nestale Jošanička i Samokovska reka. To je sad samo brdo kamena i prašina. Dakle, oni se odade neće skloniti dok ne isisaju poslednji gram zlata. Onda se desila noć kada su kamere ugašene i starica čini se utihnula. Jedna mašina je zapaljena. Država je odmah intervenisala i počelo je privođenje pojedinih aktivista, onih koji su čuvali staricu. Nekadašnji Eldorado i za mnoge novi Eldorado nisu više bili isti. Kad sam ušao u kancelariju, dva inspektora su krenula da me biju odmah i da priznam nešto. Ja ne znam šta da priznam. Da, rekao da će da me ubije, iako možeš da umreš ovde, baš me briga. Da. I pustili su mi snimak od ovog Nenada, koji sam ja i dalje, nije mi bio jasan taj snimak. Onda su doveli njega u kancelariju, dok su me tukli, on je čuje tamo, ja sam rekao da i on je molio, molim te komšo, kažem, pošto smo mi komše, živimo isto, ti si bolestan čovjek, kažem, rekao, kaži mi samo komšo šta treba da kažem, ja stvarno ne znam kog sam vozio, šta. I on mi je naveo imena koje da treba da kažem. Ja sam to i rekao da bi me, nisam mogu više da izdržim tu torturu. Imam jedno pitanje, jesi vozio tu trojicu gore na staricu? Nisam. Govorite jasno, da li su preksinoć ljudi pretučeni, ko, gde i po kom nalogu, da li je to moguće u 21. veku u Srbiji, molim vas. A drugo pitanje, ko su ljudi sa fantomkama, pitanje su jasna, molim vas, tu ste. Nemojte nam odgovarati u nekom roku koji, kao što kaže kolega, kasnite sa svim mogućim rokovima. Ovo je rok hitnosti. Ako se ljudi biju, odgovor je sada. Gospodine, izvolite, uzmite mikrofon, odgovorite nam. Ovo je sednica bezbednosti na kojoj smo mi došli. Ako se ovom tonu nastavi ovakvim vređanjem, mi ćemo napustiti. Mi smo došli zato što upravo brinemo o bezbednosti svih građana na njenoj teritoriji.
On, na neka pitanja ne mogu vam dati odgovor. Nisu pretučeni, ako ste to pitali, nisu pretučeni. To mogu da vam kažem da nisu pretučeni. Sa sve neke druge odgovore koje ste mi postavili, imate nadležno tužilaštvo, imate sud. Oni će vam dati adekvatne odgovore. Ako smo mi nešto prekoračili, odgovarat ćemo za to. U jednoj od naših priča o starim rudnicima govorili smo o teritoriji istoka Srbije, oblasti koja je, zahvaljujući darovima prirode, mogla da bude drugačija. Kako je ko nailazio, tako je drpišao i nosio za sebe i svoje potrebe. Drugim rečima, bili smo ovca za šišanje, ali najbolja ovca, ali tri put se šiš. Nije samo zlato, pa srebro, pa tako dalje. Plemeniti metali istoka i Karpata mamili su imperije i carstva. Homoljska i Karpatska brda su ćutala, a vetrovi ljudima donosili neizvesnost i ono što rudnici ostavljaju iza sebe. Zašto je problem da, ako je sve u redu i ako, kako u njihovim izveštajima piše, to jeste samo sanacija, zašto ne znamo kako ona izgleda, i moramo se pitati da li ono onda možda imaju nekakve druge skrivene namere i za ovaj kraj i za celu Srbiju, i očigledno u tim njihovim namerama i u tim njihovim planovima koji ne žele da nam pokažu, niti će nam ikad pokazati, stanovništvo Majdanpeka, ali stanovništvo cele Srbije ne figurira kao značajan faktor. Znači, to je nešto sa čim se možete igrati kako god hoćete. Ne samo da je danas ovde u ovom delu Majdanpeka i Bora ugrožena životna sredina, nego su vidimo ugroženi i životi građana grada Majdanpeka, i to je ono što je najstrašnije, i to je ono što pomalo podsjeća i na stara vremena s početka Drugog svjetskog rata i okupacije iz vremena 1941. i 1942. godine. I to je strašno. Čudi odakle odjednom ovolike snage MUP-a ovde u gradu i zbog čega, šta vi želite. Uzeli ste Božić Vladimira. Mislili ste da ćete time da osujetite ceo ovaj plan zato što je on označen kao vođa. Ali ima nas još, ja ću sad da vam kažem. Mi idemo na stranu! Sve drugo je poznato i već viđeno. To je taj, čini se, začarani krug vekova. Uvijek je to najbitnije, svetlost dana.